Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videu vidjet ćete nešto novo i zanimljivo, a to je vršidba maka u Krčedinu. Mak inače nema neku predugu tradiciju u Krčedinu. Ranije se dosta ljudi ovdje bavilo, naravno svaka kuća se za sebe bavila povrtarstvom. Bilo je, na taj način su svi imali maka, neke ozbiljnije količine nisu rađene. Sada trenutno 3-4 domaćinstva rade ozbiljnije površine pod makom. Oni su uglavnom do sada bili zadovoljni, međutim ova godina je zbog onih silnih padavina napravila velike probleme. Mak je uglavnom polegao i prinosi su prepolovljeni, a negde su i 70-80% umanjeni. Tako da, evo, čućemo razmišljanje jednog mladog proizvođača, vidjet ćete kakva je situacija u njivi, vidjet ćete kako se podešava kombajn za rad u maku, vidjet ćete detalje iz vazduha snimane dronom, tako da mislim da će vam biti zanimljiv ovaj klip. Sada ću vam ovdje reći komplet agrotehniku koja je korišćena ovdje u proizvodnji maka u gazdinstvu Obradović. Znači, sejano je i jesenji mak i prolećni mak. Jesenji mak je sejan od 15. oktobra do 15. novembra, dok je ovaj prolećni mak sejan krajem februara i uglavnom bude dobro nicanje tog prolećnog maka, samo što bude malo slabiji prinos. Uglavnom, znači, predusev je kukuruz, korišćeno je nekih 300 do 350 kg NPK đubriva po hektaru. Znači, normalno ovdje je orano kukuruzovinište, priprema je vršena dva prelaza plitka germinatorom. Naravno, valja se posle pripreme i posle setve sa Cambridge valjkom. Setva se obavlja žitnom sejalicom i gleda se da se ide na 1 cm dubine da sve baterije jednako poseju, kako bi bilo jednako i nicanje. Može da se radi i da se zatvara, da se zatvaraju baterije, sve svaka druga ili svaka treća, ali tu onda mora biti dobro nicanje i idealan sklop. Setvena norma je išla od 400 g na svaku drugu ako se sejalo, a ako sve seju mašine oko 1 kg po jutru ili 1 kg 750 g po hektaru. Znači, kada u te 4 godine njihovog iskustva, jedne godine je sa 270 grama bilo idealno, ali je bilo idealna jesen, nicanje, nije izmrzlo preko zime, tako da je to već malo rizičnije. Ako sve nikne i ostane preko zime, hoće da bude pregust mak, ali on se samo reguliše u nekom momentu, tako da ove veće biljke uguše one manje i nema problema. Prihrana azotom se radi otprilike kada se i pšenica radi, znači u februaru, u sredinom februara u stvari radi se ureja oko 100 kg po jutru ili 175 kg po hektaru, a u drugoj polovini marta je rađen amosulfam oko 175 kg po hektaru. Kada su krenuli korovi, korišćen je Laudis od 1,5 do 1,75 litara po hektaru. Sirak može da se radi po potrebi proizvođača, ali to znači ako je, koliko je izuzetno prljava njiva. Također, neke zaštite, u Laudis je ubacivan insekticid, znači bilo koji, da bi se uništile vaši, i tu je stavljen bor i neki još biostimulatori. Kada je bio oko 50 cm, tu je rađen bakar, znači preparat Everest, i posle par dana je rađen sistematični insekticid pred cvetanje tipa ridomila ili slično. U precvetavanju je korišćen fungicid i sistematični insekticid radi očuvanja čaure od moljca. U principu ide se dva insekticida i dva fungicida ako je redovna godina. Žetva dospeva kad i pšenica, ali domaćini obično rade posle pšenice, pošto se ništa ne može desiti mako ako ostane još par dana, a hitnije je da se skine pšenica. Ovo što se tiče ostalog korišćenja, kako se kombajn podešava, to ćete čuti sada od kombajnera. I hteo bih još da kažem da se, znači, ukupno je korišćen Everest bakar, Afinex insekticid, Acrobat fungicid, Vantex insekticid i Nurel
insekticide. Doze su sve rađene po preporuci, tako da bi to bilo što se tiče same proizvodnje maka. Evo vidite kako se mak vrše. Zoki, kako ti je kombaj podešen za mak? Upad je smanjen na minimalno od prilike, ali jesam na 650 obrtaja. Dovoljno samo da razbije glavicu, tačno je rečeno. Vetar je isključen, zato što je jako sitno. Korpa je raspuštena maksimalno i to je otprilike to. A sita? Sita su zatvorena skroz, jedino na njemu otvorim zadnji, onaj, trećinu. Sita se otvori ako slučajno nešto da ispadne, da se vrati nazad, povratnu masu. Aha. Nešto više. Znači ništa, u suštini mu je samo bitno da razbije glavicu i on sve to ubacuje u bunker, štapove normalno izbaci napolje, ali ovu glavicu i ovo sve od glavice ide u bunker pa se to posle redi. Da, baš tako. Tek ovo je medium 310, 320, 310. Da. A ovo je od prskanja traka. To kad je velik, onda ga obori prskalica. Da. A kad je velik, prska se? Pa prska se od crva, znači je rečeno, kad pricvetava, onda u glavici, da ne bi u glavici bilo crva, mora se prskati insekticidom. Znači to u suštini mora tako? Mora. E sad najgore je što su bile one silne kiše, pa su ga još i malo i povaljale. Da, malo je ređi. Malo je umršen, malo je ređi, a vidjet ćemo na kraju šta će biti. Eto, čuli ste od Zokija kako se mak vrše. Posle ćemo vidjeti u prikolici kako to izgleda. Evo, nalazimo se sa mladim proizvođačem Milošem Obradovićem iz Kečedina, proizvođačem maka, i sad ćemo čuti od njega. Prvo, Miloše, da nam kažeš koliko već godina u vašoj porodici se proizvodi mak? Poslednje 4 godine već intenzivno zastupamo proizvodnji maka. Prva godina je bila više kao eksperimentna, da vidimo kako to sve da funkcioniše. Posle toga smo se unapređivali i bilo je sve bolje u narednim godinama. E sada, ova godina kakva će biti, to ćemo vidjeti tek kada budemo krenuli da praznimo prikolice i kada budemo krenuli da radimo na sadu. E sad, pošto već radite 4 godine, ti već imaš neko iskustvo, kako ti ove godine izgleda mak? Ove godine je veoma loše, ima dosta maka što je polego, mak kad polegne, uglavnom čaure krenu da trule i od toga nema ništa, ali ovdje kod nas trenutno sada na parcelama, ako bude bilo do 500-600 kg bit će dobro, bilo je dosta i kiša i sad su trenutno jake temperature i sve, tako da nema ništa od nekih ozbiljnih, količina i prinosa, tako da vidjet ćemo tek kada bude mak prošao kroz selektor i to je to. Sada ugrubo mogu da kažem da očekujem nekih od 500-600 kg i to je to.
ovu godinu. Za moje pratioce, ako možda kažu otprilike koliki su normalni prinosi maka kad je normalna godina, koliko možda bude po jutru ili po hektaru? Može da varira od 700 do tone, sada sve zavisi od vremena najviše. Znači mi smo jedne godine imali tonu i 200 kg po jutru, tako da prošle godine smo imali, za prošli rod prošle godine smo imali oko 750-60 kg, tako da to sve varira od vremena najviše i to je to. Dobro, kaži mi još Miloše, koliko po tvojoj proceni bude, evo sad videli smo na snimcima, da tu bude dosta džubreta u prikolici, koliko bude džubre, koliko bude mak? Pa mislim da bude 50-50, da bude 50% pleve, 50% maka, ali to sve zavisi od šaura i od prljavštine njive i od svega, tako da može da bude i 60% maka, 40% pleve, ali to sve uglavnom zavisi da li je njiva čista ili prljava i kakve su čaure i to je to. Dobro, Miloš, još da ti pitam, kakva je procedura, jel mak taj mora malo da odstoji ili on može odmah da se redi sad? Pa može da odstoji neko vreme, ali nije preporučljivo da se drži dugo zbog toga što može da se upali. Ali uglavnom mi to gledamo da u što kraćem roku i selektiramo u džambo vreće i onda može da stoji koliko hoćeš. I mora da bude što više na suvom, zato što postoji mogućnost da se da povuče vlagu sa betone ili sa zida, pošto mi to skladištimo uglavnom u hangaru, tako da ono. Dobro, znači čuli smo ove godine slab prinos, nije ni neki kvalitet. Još za kraj da nam kažeš, jel ostajete za sledeću godinu proizvodnja maka, ne odustajete? Da, nećemo odustajati, da, zato što kad se potrefi godina može da bude jak prinos i to je sve ostalo sada priča za sebe, tako da ove godine je takva, sledeća će biti bolja. To sve varira od vremena, tako da ono. Važi, Miloše, hvala puno. Ništa. O, ima prašine. Kako lepo izgleda. Da. Malo je zeznuto za kipovanje, nosi ga vetar. Ni ti kipuješ, čovječ. Da. Sve na osjećaj i na iskustvo. I produva sad ovaj vek. Samo da ne izduva i mak. Da ne odnese malo i mak. Thank you.
inače završna njiva kod ovog našeg domaćina Miloša, završavaju sa makom za ovu godinu. Uglavnom neće neki prinos biti, ali nadaju se ljudi da će izvući uloženo, da će neke male zaradice biti. Hvala vam na gledanju ovog klipa, nadam se da je bilo zanimljivo i poučno, vidjeli ste nešto novo na mom kanalu. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!